Narodna banka je izradila 24 ovih prospekata koje možete da pogledate. Jedan od njih je i osiguranje poljoprivrede koje može da bude vrlo dobar vodič za naše građane, znači koji hoće da osiguraju nešto svoje poljoprivredne proizvodnje. U tom smislu, znači ko se pozabavi ovim prospektom, nekoliko puta je dovoljno da se pročita još neka informacija, bilo sa sajta nekog osiguravajućeg društva, bilo sa sajta Narodne banke Srbije, znači može da puno toga, puno tih informacija prikupi i da se, uslovno rečeno, kažem, što bolje osigura. Ja se ovim izlaganjem zadržao bi se samo na nekim momentima, znači da ne idemo šta sve piše u ovom prospektu, nego da izdvojimo neke momente, pa lakše mi je da sedim i pokazujem. Znači, ono što bih prvo izdvojio, to je kolega već nešto rekao na tu temu, u smislu ne samo obraćanje osiguravajućem društvu, nego bilo kojoj finansijskoj instituciji, kada vršimo, obično sklapamo neke ugovore i naravno na kraju potpisujemo taj ugovor. Zato treba ozbiljno shvatiti sačinjavanje tog ugovora i osiguranje shvatiti kao sa pravne strane, to u suštini jeste tako, znači shvatiti da je to jedan ugovorni odnos, a kojim se regulišu prava i obaveze jedne i druge ugovorne strane.